U svim institucijama koje su komšije i prijatelji zvali, kažu ostavite nam broj telefona. U porodici Kostić, međutim, samo Anđela može da se javi, jer je jedina koja čuje. Ima 10 godina, ali je upućena u sve, pa i u to da su ljudi koji znaju kako oni žive, tražili pomoć nadležnih. Nisu još odgovorili. A kad bi neko hteo da vam pomogne, šta je najpotrebnije? Šta bi ti rekla? Šta bi najviše volao? Najviše bi volao da imam dovoljno mesta, da imam svoju sobu i to. I da brat i mama imaju svoju sobu. Žive u jednoj sobi u kojoj svi spavaju. Poljski toalet, vlaga, a do prošle zime vodu su imali samo na pumpi ispred kuće. U samom centru ovo ruglo, ovo sirotinja, ovo to je strašno ovde. Oni nemaju i vidi gde žive, nemaju vodu, ništa nemaju. Nemaju dovoljno za hranu, a vidi kako lepa devojčica i dobar đak. Iako brine o računima i rešava probleme odraslih, škola i Anđeli kaže najveća briga, a omiljeno društvo Stanko. A ponekad ja dođem kod njega da se igram sa igračkama i da jede. Idemo u dvorište da vozimo bicikl. I ponekad ona ide kod mene da jede. Pravim društvo kad me tera. Kada je ove zime umro Anđelin otac, poznanici i roditelji njenih školskih drugova pokušali su da se organizuju i prikupe pomoć. Saznali su međutim da može da pomogne samo Centar za socijalni rad i to sa 5.000 dinara, jer je Anđelina majka zaposlena. U njenom preduzeću međutim ne primaju platu. Ponekad se teško snalazimo, a nekad je i dobro. Ja uvek za nju kažem da je to zaista jedno dete koje nikada nećete čuti da se požali. A imalo bi što da kaže. Komšije govore umesto njih, ali kažu da više ne znaju kome da se obrate za pomoć.